Evo ga, 50 prsno, Nikola je četvrta linija u sredini. Ovaj ovde, četvrti. Sad ćemo da vidimo. Dobro, dobro, dobro. Ajmo Nidžo. Dobro, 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 dobro. Dobro je Nidžo. Dobro je Nidžo. Dobar, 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 tuga, ajde, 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 ajde. Ajmo. Sad malo nešto za sekundi. Ja. Dobro, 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 dobro. Ajde, Nidžo, ajde, Nidžo, ajde, Nidžo. Ide to, Nidžo, ide, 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 okej. Okej. Koliko je? 4 sekundi. 4, 4, 4, 4.